Zvuk školskog zvona, koje se oglasilo u gimnaziji Mihajlo Pupin u Kovačici, označilo je kraj jednog perioda školovanja za 40 maturanata. Izjavu povodom ovog događaja dao je Miroslav Jurica, vršilac dužnosti direktora ove obrazovne ustanove. Juče smo ispratili naše maturante gimnazije i imali su poslednje zvono sa svojim odeljenskim starešinama i onda su imali kratko obraćanje i samih učenika, je bilo kratko obraćanje i samih odeljenskih starešina. Ja mislim da su svi uspešno završili i da će predstojeće obaveze koje ih čekaju takođe da će da završe i da će uspešno da upišu fakultete koje su izabrali. Ove godine imamo 40 maturanata, znači dva odeljenja gimnazijski, opšti smer, jedno odeljenje slovački, sa slovačkim jezikom, a drugo je sa srpskim i imamo jedan IT smer, jedno odeljenje IT smer. Želim im puno sreće, uspeha u daljem školovanju i nadam se da im je naša škola pružila sve što su očekivali i da će dugo pamtiti boravak u našoj školi. Šta kažu razredne starešine? Kakva je bila ova generacija? Osjećam se ispunjenom, osjećam se da sam nešto uradio. To se vidi po emocijama, vidi se po nekim rezultatima, možda manje vidljivim, a ono više po nevidljivim. I jednostavno, puno sam radosti što oni odlaze i smatram da je sad prilika da napreduje na drugom mestu, nekim drugim okolnostima, na veće zadatke da se orijentišu. Mi smo eto bili neko prilazno doba, ono doba sazrevanja. I sad dolazi da plodove daju. Evo, izveli smo petu generaciju maturanata ovog smera koji popunjavaju budućnost naše škole, jer više učenika imamo na ovom smeru, tako da smo jako zadovoljni sa njihovim uspehom. Malo je manje odeljenje u odnosu na ostale, što su do sada završili, ali je odabrano odeljenje, jako dobri učenici i smatram da će jako dobro da napreduju u životu što se tiče ove struke. U prigodnom programu utiske su razmenili učenici i profesori ove obrazovne ustanove. Nakon toga usledila je grupna fotografija i veselje uz trubače.